obećao sam, dragi gledalci, da ćemo imati blagovremeno izveštavanje kada su naši koridori u pitanju i mislim da smo možda praktično jedini mediji koji se na ovaj način posvećuje ovoj priči. Pored mene je tu gospodin Damir Okanović, koji će takođe sa svoje strane da nam prokomentariše iz tog nekog bezbednosnog aspekta koliko je sve ovo važno, a da ne kažem da ova kičma našeg razvoja, kičma ove države koja će sada da se proteže bukvalno tamo od mađarske granice sve do granice sa Makedonijom, odnosno sa Bugarskom, a kad pričamo o koridorima 11, tamo negde sve Preljina, kako to beše, Ljig, Preljina i tako dalje, sve to za nepunih godinu dana, negde do marta meseca sledeće godine, sve će biti praktično gotovo i to je, evo, vi gledamo sad ovde i pišu neke deonice, neka mi bude oprošteno, ne znam, tamo da vam kažem, znam da je ovo koridor 75, i evo, pišu vam to, ali pogledajte kako to izgleda i to, boga mi, iz ovog drona, snimljeno iz vazduha. Gospodine Okanoviću, kako vi gledate na ovu priču? Pa sa velikim zadovoljstvom. Najvažniji su najvredniji ljudski životi. Tamo gde vi izgradite autoput, gde imate fizički razvojene kolovozne trake, tu je drastično smanjena mogućnost za saobraćajne nezgode. Dakle, autoputevi su najbezbednije saobraćajnice. Što imamo više autoputeva, to ćemo manje stradati. Pogotovo je dobro što ćemo, nadam se, uskoro zameniti tu čuvenu Ibarsku magistralu, odnosno deonicu do Čačka. Ja samo da kažem, izvinjam se, samo da kažem da su ovo vrlo ekskluzivni snimci, juče su nam poslati, zahvaljujem se i našoj saradnici i novinarki Mirjani Pavloviće, kao i direktoru koridora, gospodinu Dmitru Đuroviću i celoj ekipi koridora Srbije, zaista svaka čast, momci i devojke, na ovom trudu, jer sam dobio uveravanja, a i vidimo konačno. Pogledajte kako to izgleda. Izgleda neverovatno, fascinantno izgleda, pogotovo ovi snimci. Zaista je to lepo vidjeti. Zaista je to lepo vidjeti i ovi prizori su nešto na šta nismo, nažalost. Evo pogledajte, ovo se prvi put vidi, ja mislim, sada. Dobili smo dozvolu da to emitujemo i uz veliko zadovoljstvo da to i činimo, naravno. Nešto, pa putevi su isto što i krvni sudovi u ljudskom telu. Ako su nam dobri krvni sudovi, dobar nam je organizam. Tamo gde krvni sudovi nisu dobri, gde kapilari nisu dobri, taj deo tela nam izumire. A to možemo da vidimo, nažalost, u nekim delovima Srbije gde je putna infrastruktura zapostavljena, gde nisu građeni putevi, tu prosto ljudi se odselili, sela umiru i sl. Ako imamo dobru saobraćajnu infrastrukturu, onda imamo dobru i zdravu državu. Tako da su ovo zaista jako lepi prizori i zaista ne znam kome ne prije da vidi nešto ovako. To je da, ako gledate i ako mislite da se to negde događa, negde, ne znam, u Australiji, recimo, ne, nije, evo ovde se događa na našem tlu, ovo vijuga kroz našu zemlju, uskoro će ovuda da tutnje vozila i onda naravno taj ekonomski faktor. Sva ova mesta i levo i desno od autoputa će jednostavno da se preporode, pogotovo jug Srbije, a boga mi i prihod od naplate putarine će biti fantastičan i evo, o tome se već priča. Pogledajte kako ovo izgleda. Dakle, zaista hvala puno što smo dobili mogućnost da prikažemo evo, vrlo ekskluzivno ove snimke na našoj televiziji. Ovo gledamo i regionalno, BN televizija naravno ovo preuzima, prenosi, boga mi i novi televizija, Herceg Novog. Pa hajte Crnogorci tamo, napadite tu vašu, sa vaše strane, u uskoro treba da se spoji taj autoput do Jadrana, je li tako? Tako je. Nešo, šta je isto važno, da shvatimo da nismo mi jedini koridor između istoka i zapada. Postoje neki drugi koridori. I da tu malo moramo da se takmičemo da budemo dobri. Mi smo se malo bili opustili, pa smo mislili da su Turci prosto, da smo mi bogom dani da Turci prolaze samo kroz Srbiju. Tako da je jako dobro što sada ćemo konačno dobiti ono što zaslužujemo i kamo sreće da smo dobili mnogo ranije. E, to je trebalo pre 40 godina. Ali dobro, ajte, sad se rađuju neka deca, kada oni budu porasti malo, kada budu recimo u srednjoj školi, ta deca koje sada rađaju, oni će već lagano da se voze do mora autoputom, gde god da krenu. Bilo da krenu ka Sloveniji, bilo da krenu ka Makedoniji, odnosno Grčkoj, ili ka Bugarskoj, što da ne, ili ka Crnoj Gori. Biće to divno, a pretpostavljam će tada nekako i taj pravac gore ka Rumuniji, ka Vršcu, takođe da bude gotov, ka Zrenjaninu. I eto nama jedne potpuno nove države, nove, stabilne, razvijene države, kako samo možemo mi, neki koji smo eto iz 50 i neke, da maštamo u ime svih nas i tako dalje. E, dobro. Sada zvanično, gospodin Damir Okanović, direktor Komiteta za bezbedno saobraćaj, i to jeste tema našeg današnjeg druženja, kao što je uvek i bila, i kako se osjećate, kafica je tu na stolu. Nešao, kad sam kod tebe u gostima, uvek se osjećam zaista sjajno. Ja sam malo zvanično na vi, sad ću malo biti prisniji. Neko želi da se javi, ali ja odmah da postavim kviz pitanje. Ajde, Damirić. Dakle, kviz pitanje glasi, šta je ovaj trougao, čemu služi?
u kojim prilikama se koristi i ko bude tačno odgovorio na to pitanje, mislim nešto da se slažeš da bi mogao da dobije to za nagradu. To za nagradu i bonus dve karte za Beogradski manifest. Darko Glavaš mi ostavio amanet, kaže nešto podeli ljudima da se lepo malo opuste, razonode tri dana. Trodnevne karte duplo. Pa gde ćete bolje, i to dva komplete su još ostala. Dobro, sada vi, izvolite. Dobar dan, poštovanje. Ja mislim da ovo trogu, ako upozorava druge vozače da se nešto radi ispred ili ako se pokvari vozilo, stavi se. Nije bliči, ovo definitivno jeste trogo, jeste da upozorava na nešto, ali... Ili na radove na putu, ili... Ne. Dobro, ja sam se uključila da bi pitala nešto gospodina voditelja. Izvolite. Htela sam vas pitam, da li imate hrabrosti, snage i moći da pokrenete emisiju turističkim organizacijama? Mm-hmm. Da li mogu da nastavim dalje? Da, izvolite, naravno. Radi se o tome, kada se uplaćuje devizni deo turističkim organizacijama, zaračunava se najviši devizni kurs banke sa kojom turistička organizacija sarađuje. Mm-hmm. Ja sam zvala Narodnu banku Srbije, rekli su da se zaračunava srednji kurs. Dobro. To je jedno. Drugo je, kada se ide, ako se spoje dve smene, na primjer 10 po 10 dana, prevoz se plaća još 50%. A i ako ste već tamo? Da. Pa to je glupo. To nije normalno. Je vas napala alergija? Ste tu? Auh, ne, proleće, vodite računa malo, znate, ja ne znam šta se uzima, pretpostavljam alergijski, kašalj ili se gospođa zagrcnula, sve jedno, nemojte da vam je neprijatno, rekli ste, inicirali ste priču, ne mogu ja da budem ni sudija, ni tužitelj u ovakvim stvarima, da nam je smešna priča da kad neko otputuje pa želi da produži smenu, da mu se još 50% zaračuna prevoz, ne vidim zašto bi, jel da? Da, kad smo kod prevoza, nešto, evo sad sam slušao na radio dok sam dolazio ovdje kod tebe, žena je zvala zato što su deca iz njene škole išli na ekskurziju, tako što su tri deteta sedeli na dva mjesta u autobusu. Jeste, a onda kad se obratila saobraćajnoj policiji s upitom da li je to dozvoljeno, saobraćajna policija je odgovorila da ta osnovna škola inače nije ni zahtevala izlazak policije, odnosno provjeru autobusa, što su dužni da urade prema propisima. Ajmo sad to malo da pojasnimo, šta treba raditi pre puta? Dakle, kada škole organizuju ekskurzije, one su dužne da obaveste Ministarstvo unutrašnjih poslova, 3-2. Koje onda šalje saobraćajnu policiju da provjere autobus u smislu da li ima sve potrebne papire, da li je obavljen tehnički pregled, da li postoji alkohol možda u organizmu vozača, da proveri sve ono tehnički što je vidljivo, da li je ispravno, i to je nešto što je jako, jako važno i usled čega su nam ekskurzije postale mnogo bezbedne. Sa druge strane, ako vi stavite tri deteta na dva mjesta, prvo kršite propis, drugo ugrožavate bezbednost te dece, treće, komfor im je narušen, a četvrto, svako dete mora biti vezano. Dakle, uglavnom sad svi međugradski autobusi imaju posebe za vezivanje. Ako ne vežete dete, prekršili ste propis. Dakle, ugrožavate bezbednost dece, također moram da kažem, stavljate i te učitelje, odnosno nastavnike u jako nezgodnu poziciju, jer ukoliko se nešto desi deci zbog toga što nisu bila vezana, što nisu adekvatno prevožena, također će i ti nastavnici odgovarati. Neko očigledno želi da uštedi neku paru na račun bezbednosti dece, se ozbiljno igra životima dece, a ja se nadam da će reakcija nadležnih biti odgovarajuće što se tiče te osnovne škole. Očekujemo ili će biti? Ja prosto ne znam da li... Ovo to je problem. To je kolega Đura sa Radio Lagune koji sprovode upit. Ne znam da li su nadležni alarmirani, da li mi je to već bilo dovoljno, ali u svakom slučaju to će uraditi Komitet za bezbednost saobraćaja. Dakle, tražit ćemo da se ispita ceo slučaj i tražit ćemo najstrožiju odgovornost. Za... Pa sajde, ajde malo dalje. Zamislimo sada ovako. Troje dece na dva sedišta u autobusu, pa neka dele onda i ručak. Dvoje dece na jedan ručak, pa petoro dece u dva kreveta, pa to tako može da ide bez kraja, bez konca. Mislim, ja sad malo, naravno, ne pravim parodiju, suviše ozbiljna tema, ali ne možemo tako da tretiramo tu našu decu. Ne smemo tako da se ponašamo, pa izvedi te pare ako treba neko da izgine zbog toga. Upravo tako. Ko je to profit onda? Gde se tu traži profit? Upravo si. Treba ići do kraja i treba da oni koji se tako ponašaju budu adekvatno kažnjeni iz sebe radi, da ne bi to više radili, ali boga mi i kao pedagoška varijanta za sve one koji bi možda pomislili da tu negde mogu da naprave neki profit.
Hajte vi. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Se čujem. Super. E, hteo se bi vaše gosta da prvo pitam. Da li mi koji imamo kola do 2500 kubika, obični smrtnici, jer je obećano pre 4-5 godina kada su ovi taksisti, dobro, ako se sećate, blokirali skupštinu i grad, njima je omogućeno da plaćaju jeftiniji porez, to jest registraciju, a nama i dalje i pored obećanja stoji isto. Pa ja sad mesto da platim koji drugi 25 do 30 hiljada, moram da platim 60 hiljada jer imam kola koje imaju 2450 kubika i kupljene su 2007. godine. Eto vidite. To je pitanje, jel? To je pitanje. A imate li odgovor na naše pitanje? Šta je ovo? Pa moguće za prevoz nekih opasnih materija, tereta ili tako nešto. A ovo niste ni blizu. Da, žao. Niste ni vi ni blizu, ali hajde ovako, ovo ostaje što... To je novije generacije, ja sam vozač 60 godina, takvi znakovi nisu postojali pre 60 godina. Ovo? Da. Je bilo? Pre 25 su postojali sigurno. Da, pre 60 mislim. To garantuje. Dobro. Hajde ovako, ostaje to kao kviz pitanje i dalje. Samo da vas pitam, u toj vašoj bogatoj karijeri vozačkoj, jeste vozili nekada traktor? Nisam. Ne, nisam. Moguće da je to to, ali nisam traktor nikad vozio. Nisam ja ništa, nemojte, molim vas. Ali ako vas već interesuje šta sam vozio, šta ste možda vozili? Vaš kolega zna ako se bavi malo istorijom kamiona. Ajde, šta znači, ste? Prve Prage četvoro brzinke sa metalnim volanom, Jamesove, Dodgeve, sva vojna moguća ondašnja vozila sa drvenim volanom i tako dalje. Drveni, metalni? Metalna ručica na menjaču je bila kod Prage četvoro brzinke. To su prve Prage. Drveni volan je bio na Jamesu, tako da znate. Ako niste znali, to je to. Znači, to sam vozio. A posle kad su došli Fapovi, Dajčevi, to je bio luksus. Luksus? Ajte, ajte, hvala vama puno. Niste osvojili ovu nagradu, ali ste osvojili mogućnost da dobijete odgovor na pitanje 2500 kubika 2007. godište, 60.000 zašto? Oporezivanje vozila prema kubikaži datira još iz prošlog milenijuma. Jer tada je otprilike bilo merilo koliko vam je luksuzno vozilo, koliko ima kubika. Međuvremeno su se stvari malo promenile, pa sada imate automobile visoke klase koji imaju motore od 1200-1400 kubika sa vrlo velikom snagom. A sa druge strane imate ta vozila koja su stara po 10, 15, 20 godina, koja otprilike koštaju jeftinije na autopijaci nego što im košta registracija. Jeste bilo nekih najava, nije bilo obećanja koliko se ja sećam. To se pojavilo u medijima, dosta se o tome tada pričalo, međutim, očigledno da nije pronađen novi model za oporezivanje koji će zaista, ajde kažem, ispoštovati jedno od osnovnih načela u fiskalnom pravu, a to jeste da shodno bogatstvu treba da se plaća i porez. Ne znam kako bi mogli pomogli našem prijatelju koji... Pa što? Šta ne znam šta da kažem. Mislim, da li je sad to u redu, nije u redu? Pa nešto, tako jeste. Postoje, ajde kažem, nekoliko osnovnih modela. Dakle, vi možete kroz oporezivanje i troškove za vozilo stimulisati nove automobile. To je možda sad u Srbiji malo problematično, dakle, tako što ćete uvesti veće namete što je vozilo starije, pa stimulisati nekog da kupi novo vozilo koje je bezbednije, koje je ekološki... Kaže, ne isplati mi se kupi stara kola kad mogu za povoljnije nova. Tako, to je u bogatim državama zapada, jer prosto ne žele da zagađujete životnu okolinu sa starim vozilom. Kod nas to baš nije, ajde kažem, moguće. I kod nas je u principu taj sistem da što ste bogati plaćate više, odnosno što imate skuplje vozilo, ali kad je u pitanju kubikaža, to ne mora da bude tako kao što je naš slušalac. Ajmo da se neko uključi, ali onda vas molim, dajte mi šansu da krenemo u temu. Tema nam je, ide proleće, pa tu su biciklisti, pa tu su traktoristi, pa hajde malo da pričamo o tim stvarima, ali naravno prvo vi. Izvolite, odakle zovete? Alo. Ali molim vas, stišite televizor. Prvo to... Alo. Pa čujemo se, samo stišite televizor. Ne stiša, to ne postoji kod mene. Šta? Ne postoji to, isključio sam to. E, dobro, ajde pričajte onda, izvolite. E, ovako. Da odgovorim onoj dami što je u devizama plaćala agenciji. Aha. Sećate se, javila se pre 10 minuta. Odgovorite. Jer znate vi da u ovoj državi postoji zakon da je transakcija u devizama zabranjena, sem u zato ovlašćenim ustanovama, bankama i menjačnicama. Mhm.
ko joj potraži da plati nešto u devizama, nek prijavi finansijskoj inspekciji. Dobro. Pa onda je to odgovor, jel? Toj dami je to odgovor. Bez obzira agencije turističke i ovo što je pričala. Pa vidite, oni će da, oni mogu da kažu po tom kursu na dan, ma nema to, kurs, nema, pa onda se plaća u domaćoj valuti. Ma služe, ne interesuje nju. Kod nas se sve naplaćuje u dinarima. Ma jasno, nego obračun. Problem je kursa. Ajte, recite mi ovaj, kada je ovo naše pitanje, jel vozite vi? Vozim, bato, još od 60. Ja bih pre rekao za to, malo ste ga modificirali, to je trougao koje je sporedna ulica izbija na glavnu ulicu. Ovo? Da. Izbija sporedna na glavnu? Da. Nije. Pa nije. Molim? Pa nije. Dobro. U moje doba onda to nije bilo, ja sam polago 69. Na najvećoj limuzini, a to je bio Fijića. Ajde. Jeste pa to bila limuzina. A znate zašto? Ne znam. Kažem, gde Fijića prođe, tu Mercedes ne može. A, tačno. Jer je Mercedes širi, duži, ne, evo, deblji, zašto ću, teži. Da ću vam primer moj. Išao sam negde, tamo živeo sam u Nišu, pa oko Aleksinca na Slavu kod drugara i idemo Fićom. I on kaže, ostavi ovde, parkiraj kola, sad u selo idemo peške. A tu neki potok ide. Rekao, a gde ide ovaj potok? Kaže, u selo. Idite vi peške, ja ću lepo Fiću, spustim na potok, zajašim taj potok i uđem u selo. Aha. I kaže, ajmo sad ovako. Super smo se ispričali, hvala vama, dali ste pogrešan odgovor. Šta da se radimo, nije tačno, tako, gospodine Vukanović? Nije tačno. Nije tačno i šta da radimo, ali možda ćemo sada morati da dali pomoć prijatelja, pomoć režije. Režio, ajmo broj 10. Broj 10, taj broj 10, ostavite nam otvorene mikrofone. Gledamo nešto što se sve češće događa, pogotovo kad je proleće u pitanju. Evo ga, to je nesreća, saobraćajna nesreća u kojoj su učešće uzeli traktor sa prikolicom i ovo putničko vozilo koje je žestok je bio sudar, očigledno, i iskočili su i ovi airbagovi, oba, je li tako? I jes, pokoren je monitor, znači sve se lepo vidi. Koji su sve uzroci, evo vidimo ovde čak i ovde, to koji uviđa, inače ovo se dogodilo u nekoj vrlo uređenoj državi, mislim da je Švedska u pitanju, sve jedno. Ali da čujemo, ovako prvi put, pretpostavljam se da gledaš ovo, ali sve jedno. Ako nas je bio sličan udes, čini mi se, 2007. godine, traktor koji je vukao dve prikolice, baš kao što su ove dve. Znači, traktor koji je vukao dve prikolice pune kukurza ili čega, već je se uključivao na put. A onda je naišao kombi koji je provozio medicinske sestre, čini mi se, iz Sente. Tu je poginulo 8 ljudi u kombiju. Ovo ovde isto nije bilo naivno, evo odvoze sada. Sada je to, ovo je sad već rašišćavanje praktično. Šta je problem nešto? Saobraćajne nezgode se dešavaju ne zbog toga što je sve jasno, ne zbog toga što svi sve vidimo i prosto nam je kristalno jasna situacija, nego kad nešto ne vidimo, kad nešto ne očekujemo, kad postoji neka iznenadnost. E sada, šta je problem sa traktorima? Traktori su vozila koje se kreću u brzinama od 20 do 30 km na čas u proseku, imaju onih bržih i jačih, ali ovo je neki prosek. A recimo kada taj traktor izađe na magistralu, na otvoreni put, tu se vozila kreću regularno 80 km na čas. Dakle, postoji velika razlika u brzini. I onda vi krećete to vozilo koje se mnogo sporije kreće ispred vas, ili se kreće ka vama ili se uključuje na put. Sa druge strane, često je kod nas pojava da uopšte nisu obeleženi, nisu vidljivi. I vi samo odjedan put u mraku vidite na nekih 15 metara, koliko vam bacaju farovi, 15-20, vidite odjedan put nešto, ne stignete ni da pritisnete papučicu kočnice i udarate u traktor, u priključak za traktor ili nešto slično. To je strašno. Zbog toga je jako važno da traktor bude obeležen, da bude uočljiv i vrlo je važno da traktor bude prepoznatljiv. Dakle, ne samo mi sa 200-300 metara da vidimo da tamo nešto sija, da tamo nešto postoji, već i da shvatimo da se radi o sporom vozilu, dakle o vozilu koje se kreće mnogo sporije od našeg, i da možemo da se blagovremeno pripremimo za susret sa takvim vozilom. Zbog toga postoje između ostalog i specijalne oznake koje nas upozoravaju da mi nailazimo na sporo vozilo. E, dobro, sad je ovo velika pomoć i očekujem da prvi sledeći naš gledatelj ili gledateljka već može da nasluti kako glasi tačan odgovor na naše pitanje šta je ovo.
to što se nalazi na stolu. Znači, nije ovaj izlazak sporednog puta na glavni put. Nije. Evo, neko se javlja. Izvolite, halo. Angelina od Novog Sada. Angelina iz Novog Sada, pre svega, kako je Novog Sada ovog jutra? Novog Sada je jako lijep dan i, znate li vas, ja gledam, ja jesam vozač, ali nemam sad kola, ali sam rođena na selu i često sam išla za Srpski krstur. To je oznaka za traktor, da kada traktor se uključuje, onda se vidi taj znak nazad na traktoru, da bi ljudi koji idu iza njega znali da je ispred njih traktor. Je tako? Jeste. Pa nije baš tako. Kako se, kojom brzinom ide traktor? Nismo imali traktore, ali ja ne mogu da vam tako... Otprilike, pa rekao je gospodin Okanović. Najde je oko 40 km na sat, najviše. Ne, nije na trkama traktor. Traktor koji ide normalno, koliko se vozi? 20, je tako? 20, aha. Kako, a to znači... To je značenje da se tu uključuje traktor, jedin. Ma jok, čekajte, istarat ćemo. Na putu zna da se tu može uključiti traktor. Pa i da je 20 km ne sve brže da ide. Tu smo negdje, možemo da priznamo ovako? Ne možemo. Pa ajde, priznat ćemo, ovo nije oznaka za traktore, ovo je oznaka za spora vozila. Čuli ste, ovo je oznaka, vidite kako je. Što uključuje traktore, motokultivatore, zaprege, radne mašine. Priznat ćemo. Kako ja sad vam ovo za Novi Sad šaljem? Pa imam adresu, pa možete poslati brzom poštom, ja ću platiti prevoz. Ne možemo. Ajte vi nekoga, imate nekog u Beogradu? Pa nema. Pa kako nema? Pa slali ste vi meni nešto knjige. Vama knjigu neku? Pa slali ste vi meni knjige brzom poštom, pa ja platim brzom poštu i to je to. Jedino ne. Poslaćemo. Ostavite našu Ivani adresu. Nemojte da prekidate vezu. Ali molim vas, dajte to nekome tamo u selu. Koga poznajete? Imam ja zemlje. Važno je, stavite na sporu. Ja sam iz kulačke porodice. Drago, vašo je vam. Ja volim zemlju. Pa nisam još vratili, ali čekam da mi vrata. Ajte ovako, moram još nešto da vas pitam. Recite. Jel imate kome da date ovo? Imam. Oznaka za sporo vozilo. Moji tamo svi. Jeste. To je tačno. Nešto zašto je... Ostavite adresu, hvala puno na uključenju, puno pozdrava Novosađankama pre svega. To je ono nešto što smo upravo rekli. Jako je važno da vi prepoznate sporo vozilo. Ne samo da ga uočite, jer možda mislit ćete da je to neki kamion ili ne znam šta. Ali ta oznaka je važna jer i preko dana i tokom noći vam vrlo jasno stavlja do znanja da nailazite na nešto, stižete nešto što je znatno sporije. Mnogo ljudi je poginulo zbog toga što su stigli traktor. Mnogo ljudi. Ajmo sada vremensku prognozu, pa Lastu, pa se vraćamo u studio. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U Srbiji danas pretežno sunčano i toplo, vetar će biti slab do umeren severozapadni. Krajem dana u skretanju na jugoistočni najviša temperatura od 25 do 29 stepeni. I u Beogradu danas pretežno sunčano i toplo, najviša temperatura 28 stepeni. Narednih dana bit će također sunčano i veoma toplo. Najviša temperatura u subotu od 27 do 31 stepen, dok se u nedelju i ponedeljak očekuje još toplije sa temperaturom od 28 do 32 stepena. U noći između nedelje i ponedeljka i u ponedeljak, krajem dana i tokom večeri očekuje se jači razvoj oblačnosti, ponegde i lokalni pljuskovi sa grmljavinom, uglavnom u severnim predelima. Početkom sledeće nedelje malo svežije, ali dalje toplo i sparno, najviša temperatura od 25 do 29 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija može relativno povoljno uticati na hronično obolela, osim na osobe sa kardiovaskularnim oboljenjima kod kojih su moguće izvesne tegobe. Glavobolje i osjećaj umora su moguće meteoropatske reakcije. Umerena fizička aktivnost i adekvatna zaštita od UV zračenja je preporuka svima. Dobro, nastavljamo našu priču. Ono što jeste najvažnije u celoj toj priči jesu naša deca, ali pre toga naravno Lasta i naša Lasta vozi našu decu i to veoma, da kucenjamo, bezbedno. Tako je, izvolite. Dobar dan vama i vašim gledalcima i slušalcima Lasta. Sve putnike danas vozi po redu vožnje koji važi za radni dan, što znači da će biti uključeno 671 vozilo, a planirano 5409 polazaka. Do ovog uključenja prema pristiglim informacijama u svih naših dispečerskih centara saobraćaj se odvija bez zastoja i kašnjenja.
za danas nisu predviđeni bez povasti. Što se međunarodnog saobraćaja tiče, danas smo ispratili Pariz, Poreč, Beč, Split, Ljubljana. Dolasti će biti iz Geteburga, Ciriha, Pariza i Rijeke. Za dodatne informacije o polasima, dolasima, autobusa kao i cenama karata, naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 3348-555. U ime dežurne ekipe Infocentra svim vašim gledalcima želimo prijatan dan, putnicima koji sada kreću na put, sretan put. Toliko za ovo uključenje, srdačan pozdrav iz Infocentra Lase. Dobro, hvala, naravno, ja neću da pričam sad ovo, što ću sada kažem, se ne odnosi na vozače profesionalce iz Laste, oni znaju dobro da rade svoj posao, uvek su u paru i smenjuju se, odmaraju se i tako dalje, to je veoma, veoma bezbedna varijanta. Ono što nije bezbedno, jer smo mi svi ostali koji se bavimo vožnjom, svašta čovjek može se nagledati tokom vožnje, najopasnije je ono kuckanje za vreme vožnje, mislim na mobilne telefone. Gotovo svako vidiš, kad ga vidiš ovako da drži ruku na uvetu, i da to je već opasna varijanta. A ono što ja stalno ponavljam u ovom trenutku, u svakoj emisiji, ali bukvalno svakoj emisiji, i 20 i dosadan postao, ali neću u tome da posustanem, sljedeći mantra ide ovako. Vežemo se, upalimo svetla, damo migavac pre krivine, a ne posle krivine, jer kome to treba posle krivine? Nikome. Pogledamo da li su ovi pozadi vezani, oni su još važnije u tom smislu, i fokusiramo se malo na vožnju, vodimo računa tamo gde vidimo da je blizu neka škola i tako dalje, jer deca su takođe učesnici u saobraćaju i one najnaivnije, da tako kažem, dete čas posla može, i učimo ih sve, i levo i desno, i zeleni čika, baš taj zeleni čika kad se vidi, tek onda mora da se gleda. Ali deca su deca i zbog toga jesu specifični, moramo ih pazimo, i hvala ti nešto za sve ovo što si rekao i što uvek ponavljaš. Prosto je neverovatno da postoje vozači koji vide decu, koji ne žele da stanu da propuste na pešačkom prelazu, ali dobro. I još pređe ispred deteta, što nego. Suština, mislim, nešto da je u saobraćajnom obrazovanju i vaspitanju. Dakle, ne samo da mi decu naučimo pravilima saobraćaja, gde se prelazi pešački prelaz, šta znači koji znak, nego da ih vaspitamo, da poštuju tuđe, da čuvaju svoje, život, zdravlje, prostor, slobodu, vreme. To sada što ti nešto upravo pokazuješ, da. Sad ćemo da vidimo, evo ovako, ja pokazujem tregere, uslovno rečeno, ali pri toga bih volio da pogledamo nešto pod brojem 6. Pod brojem 6, ali ostavite na otvorene mikrofone, to je otprema, jedna reklama za opremu, neka mi bude oprošteno, jeste reklama, ali vidit ćemo šta sve jedan biciklista bi trebalo da ima kada vozi bicikl. Tako je. Dakle, vidimo zaštitne kacige. Jako važne, treba imati u vidu da brzine koje postiže bicikl nisu ni malo naivne. Vidimo odeću visoke vidljivosti koje se vide i preko dana. Ovde vidimo biciklistu koji daje znak odručenom rukom, pokazuje svoju nameru. Mnogi biciklisti stradaju posebno prilikom levog skretanja u raskrsnici ili prilikom isključenja sa puta. Skreću levo, ne najave svoju nameru i onda dođe do naletanja vozila koje se kreće iza tog bicikla. Čini mi se da u Beogradu kao da je neka sramota da biciklisti daju znak odručenom rukom. Nije trendi. Pa izgleda da nije trendi, recimo sasvim je normalno to vidjeti u Vojvodini, u Somboru, u Subotici. Ovde u Beogradu je to izuzetak, ne znam zašto, ali prosto da ponovimo da je jako važno u saobraćaju da sve ostalo obavestite o vašoj nameri. Jer problem nastaje onda kad onaj drugi ne zna šta ti hoćeš. To je ono što kažem, daj migavac pre krivine. Upravo tako nešto. Ima tu čak i neko pravilo, 30 metara, je li tako? Nema pravilo, samo zakon kaže da mora pre izvođenja radnje. Naravno, to ne može biti 3 minuta pre izvođenja radnje, nego moraš neposredno pre nego što izvedeš radnju da se uveriš da to može da uradiš bezbedno i da obavestiš ostale žmigavcem, rukom ili kako god. Tragajući i pripremajući se za ovu emisiju, našao sam, ja uvek ilustrujem to, ali ovog puta sam namjerno, neka mi bude oprošteno, izostavio neke scene veoma drastične iz života. Upravo to, nepokazivanje pravca i na raskrsnicama bukvalno ubistvo biciklista, kad auto koje ide 40-50 km na sat u gradu, pogodi nezaštićenog biciklistu, taj je završio svoju priču za taj dan i za uvek. Ajmo ovako, nisam to namjerno hteo, toliko su drastični snimci da ja nisam mogao posle toga se smirim na pola sata, pa sam prestao da to radim, ali verujte nam na reč, to već vjerojatno dobro znate, pogotovo, znate ko najviše vozi bicikl? Pa upravo deca. Namjere, šta je ovo? To su, dakle,
ajde da kažem, svetloodbojni tregeri. Jedno od sredstava koje možete staviti na sebe, da li ste pešak, da li ste biciklista, da vas ostali učesnici u saobraćaju mnogo bolje uoče i danju i noću. Dakle, imamo ovaj žuti deo koji je jako uočljiv tokom dana, imamo ovaj sivi deo svetloodbojni koji odbija svetlost kad farovi se usmere ka njemu. Slične trakice imaju i saobraćajni policajci, recimo na motociklima, na svojim kombinezonima. Imaju te trake, samo što su zašivene za kombinezon. U svakom slučaju, ponavljam, jako je važno da vas drugi u saobraćaju blagovremeno uoče, a imamo problem sa pešacima, imamo problem sa biciklistima koji nisu dovoljno uočljivi. Bila je čak jedna, ajde tako kažem, bizarna saobraćajna nezgoda u blizini Pančeva, čini mi se, prošle godine, gde je smrtno stradao biciklista koji inače bio odžačar. Jel da? Jeste. Koji je, dakle, u crne pantalone, crna jakna, crna kapa, noć, neosvetljen put van naselja. Pretpostavljam da taj vozač koji ga udario, da praktično nije ni video, odnosno prvo je osetio udarac, pa onda video da se nešto dešava. Kako da naši gledalci, odnosno oni kojima je ovo potrebno, ovo nabave, gde to može? To ima u ovim specijalizanim radnjama koji prodaju opreme za bicikle. Ima mnogo takvih sredstava. Imamo tregere, imamo trakice koje se kače za noge, imamo navlake za rance. Ima jako lepe, ajde da kažem, fancy opreme za bicikliste, pošto neki biciklisti smatraju da je valjda ružno kad obuku svetloodbojni prsluk. Jeste, misle da to nije prosto privlačno, da ne izgledaju lepo na biciklu, ali važno je ostati živ, a ne lepo. Neko se javlja, izvolite. Halo? Halo, izvolite. Dobar dan, Eša. Dobar dan. Evo, zovem iz Leskovca. Kako je u Leskovcu? Sunce, lepo vreme, sve, dobro vam je emisija, mogu vas da poznajem i vašeg gosta, super je emisija, ali samo mislim da kod nas, u Srbiji pogotovo, nema kulture vozača. Nema. A pogotovo počeo od pešaka, pa onda biciklista, traktorista, motokultivatora i svih ostalih učesnika u saobraćaju, nemamo dovoljno kulture. Kad bi to moglo da se uvede, da se polaže kultura vozača, kako ponašanje na drumu, kako ponašanje u saobraćaju kao pešak ili biciklista ili traktorista, nije bitno koji vozilom upravlja, onda bi bilo lepo. Mi imamo zakone, ali ih ne poštujemo. Pogotovo kod nas u Dubosti naselja gde ja živim, tu je neki, da kažemo magistrala, u stvari nije magistrala, to je neki, ja znam, međunarodni put koji povezuje više gradova. Tu voze, basnoslovno voze po 70-80 km na sat, to jure tu, trkaju se motorima, šta ja znam sve šta se dešava. To je kod nas nekultura, nije to problem, ima i dozvole koje se daju onako na crno, da kažem, ali jednostavno crno je. Reci mi, kako je? I zadnji stive, neosvisti gume, prlja, asfalte, ne znamo, stvarno je to nekultura kod nas, nije to zakona, zakona ima, ali mi imamo jednu veliku nekulturu, pogotovo u celoj Srbiji, nije samo to u Leskovcu, nego to je kompletna cela Srbija, da smo mi nekulturni vozači izuzev nekih delova Srbije. Dobro, čuli smo to. Recite mi koliko ima biciklista u Leskovcu? Toliko nešto pozdrav iz velikog Leskovca, super je vreme, nema kiše, ljudi kao ljudi, kao u svakom... Jel ima biciklista na ulicama? Ne čujete vi mene? Dobro, pitao sam... Ajde, u redu, ima biciklista, verovatno. Svakako. Ima svakako biciklista, sada je lepo vreme, pogotovo ima dece koje su sada izašle napolje i sad kažem, roditelji, vodite računa o tome da ih obezbedite na ovaj način, da budu uočljivi i danju i noću. Pa noću baš i ne moraju baš pretjerano da ima sunčan dan, evo čuli smo pa preko dana, tako. Mora i preko dana, dakle... Ali i noću pogotovo. I danju i noću i generalno kada već pričamo sada o deci i roditeljima, sada je upis dece u školu. Odnosno, uskoro će krenuti u septembru u novi razred, mnogi roditelji kupovaće opremu, kupovaće rance, torbe i sl. Molba roditeljima, kupujte opremu što je učljivije moguće. Dakle, nemojte uzimati crni ili teget ranac, uzmite ranac jarko, naranđasti, jarko, crveni. Uzmite patike koje imaju na sebi one male oznake koje odbijaju svetlost. Kad uzimate nešto za dete, prosto imajte u vidu da... što je vidljivije, što je učljivije, to vam je dete bezbednije.
Recimo, to je nešto što je sjajno, to mogu i odrasli, kada voze bicikl i kada su pešaci, da budu i danju i noću znatno učljivi. Ovo baš i fancy izgleda. Jeste, čak i lepo izgleda. Lepo izgleda, moderno, providno, poluprovidno, ali svrsi shodno, odnosno služi svrsi, a svrha je da budemo uočljivi, odnosno oni koji voze bicikl, pogotovo da budu što uočljivi, da bi vozači koji, eto, čuli smo u ovom slučaju ovog jadnog Odžačara, nije imao sreću, zato što nije bio označen, a i taj, vjerojatno, sve će vući traumu čitav život. Jeste, nije mogao da ga uoči, noć je bila, čovjek u crnom. U svakom slučaju, dakle, obezbedimo našu decu, učinimo ih što vidljivijim, i kada su pešaci, i kada su na biciklu, i kada su na rolerima. Ništa im neće faliti, samo može da im bude bolje od toga. Gospodine Okanoviću, mi ovo možemo i da poklanjamo, i da ne poklanjamo, jeste, ali mi nećemo rešiti na taj način problem ako poklanimo jedan, dva prsluga i dva tregera, već apelujemo na vašu svest i savest, nabavite ovo, zaista ne može mnogo da košta, praktično je zanemarljiva cifra u odnosu na ono. Pa što košta koliko možda recimo 2 litra benzina? Eto, čuli ste, znači 300 dinara ovo košta, ne košta više, ali zato... Sve ono zato je daleko važnije što predupređujemo, to je ta neka vrsta preventive. Pa svuda je ta prevencija važna, a ovde je verovatno najvažnija. Upravo tako nešto. E sad ovako, ja sam spremio jedno malo iznenađenjce. Kada smo pričali u svoje vreme u okviru školskog programa Radio Televizije Srbije, u to vreme smo mi se bavili na pravi način. Ja kažem, sve je tada nekako bolje funkcionalno u vreme Bajforda, školskog programa, malog programa, onog što kucka nogicu. Imao sam to zadovoljstvo da radim sa tim divnim ljudima. Imali smo niz akcija. Jedna od tih akcija je bila i serijal koji se zvalo Zdravo telo, zdrav duh, u okviru čega smo se posebno bavili biciklizmom, odnosno biciklistima, i tada je nastala jedna pesma, bit će nove slike, ali bit će ta pesma iz tog vremena. Možda ćete prepoznati ko peva, možda nećete ako obratite pažnju na boju glasa, ali u svakom slučaju ono što jeste provokacija, to je da se bavim na taj način muzikom. Predlažem da pogledamo malo, eto, malo samo reklame, ali u funkciji onoga što danas pričamo. Broj 9. Punu snagu! Žice, fener, zvonce, sedlo, bram od gvožđa i od nikla. To ukratko jeste slika svakog pristojnog bicikla. Dve pedale i dva točka i dve noge da ih krenu, i već poče avantura, poče vožnja u tom trenu. Bez volova i bez konja, bez motora i benzina, putuje se na biciklu do blizina i daljina. Bez volova i bez konja, bez motora i benzina, putuje se na biciklu do blizina i daljina. Tako to ide, sa dva puta se to ponavlja, dobro, ali pesmica bila vesela, nekako smo to radili srcem, dušom i bez para praktično, ali eto, ostali su neki tragovi. Bile su to one vremena kada je taj javni servis, tako se tada nije zvalo se Radio Televizija Beograd, odnosno Srbije kasnije, ali to je imalo svoju funkciju, svoju svrhu, edukativnu pre svega, i taj program tada koji je napravljen zauvek je ostao, i mislim da smo bili rame uz rame, a to će i naš kolega Nuši da posvedoči, barabar rame uz rame sa BBC-em i sa svim tim nekim svetskim produkcijama u to vreme. Koliko meni poznato, tu je radio ozbiljan tim, veoma pedagoga, psihologa, veoma. Da. I to je imalo odjeka, i mislim da smo tada uticali i na razvoj, na psihički razvoj pre svega, i roditelja koji su pratili ovo jednako u svoju decu, pa su imali prave te informacije. Ne znam šta se sada događa, pa nemamo to sada, zašto mora da se prenose raznorazne gluposti, neću ni da kažem R od realitija. Skrećemo malo, i Branko Kockica kao da se malo razočarao, pa je čak svojevremeno imao izjavu da u stvari Kockica i taj ceo obrazovni program zapravo nije imao uspeha, jer
kaže mnoge, kako se da, zove, mnoge... Da, čuo sam to izjavu. Da, u svakom slučaju, ja mislim da je to nešto jako važno, a to sve kad prenesemo na teren bezbednosti saobraćaja, pa svakako da se dete neće ponašati isto. I kad odraste, da se neće ponašati isto, ako mu neko na vreme upravo na ovakav način objasni, vaspita ga kako da se ponaša u saobraćaju. Damire, koliko imaš podršku medija u svojoj borbi za život, za bezbednost? Pa, dece i građana. Mi smo računali, recimo, u periodu između 2005. i 2008. godine da su mediji direktno zaslužni za spasavanje 400 života u saobraćaju. 400 u Srbiji. Ljudi. 400 Jeste. Manje grobnih mesta. Tako je. I ostalo nepopunjeno. Ali gledaj, nešto, samo zahvaljujući medijima. Tako da, ako me pitaš za medije... Pitam. Ja ne da sam zahvalan medijima. Dakle, medijska podrška je zaista ogromna, sjajna i mislim da smo puno uradili u recimo poslednjih 10 godina, baš zahvaljujući medijima. Nešo, da li znaš koliko je ljudi poginulo 1990. godine? Ne znam. 2000. Prošle godine je poginulo 600. Da li znaš koliko je dece poginulo recimo 94. Ne znam. 140. Dece. 140. dece je poginulo 94. Prošle godine 9. Ipak... Nešto, nije to slučajno, ali mediji su nam puno pomogli, pre svega da to postavimo kao jedan društveni problem, da se javnost prosto osvesti, a ako sada pitaš prosečnog Srbina kako je u saobraćaju, on će ti reći nikad gore. To statistički nije tačno, ali to samo znači da pre 20 godina njega to nije zanimalo, nije ni primećivo, a sad i te kako primećuje. Sve to zahvaljujući medijima. Tako da, bezgranično smo zahvalni medijima, mediji su nam puno pomogli, i jedan od osnovnih razloga zašto smo mi sa 2000 nekada spustili na 536 poginulih pre dve godine, jesu upravo mediji. Tako da nešto o tome hvala ti. Ajmo sad ovako. Ako nas danas samo jedan roditelj posluša, pa nabavi ovakvu opremu za svoje dete, pa neki tamo, hipotetički kažem situacija, ali neki tamo vodač vidi to dete na vreme, spazi, prikoči ili odreaguje kako treba, propusti to dete sa biciklom ili šta ti ja znam i izbegne se tragedija, mi smo napravili posao. I to ogroman posao. Zato vas, dragi roditelji, pre svega vas, bake, deke, to je naša ciljna grupa, ne znam koliko nas klinaca gleda, nije ni važno, ali ako ste shvatili ovo što smo danas pričali na pravi način, verujte mi da smo pre svega bili dobronamerni u želji da eto utičemo i na ovaj način da na što više dece lepo i zdravo i bezbedno se razvija, da voze svoje bicikle, što da ne i treba, što više da budu napolju, ali dajte, omogućite im da budu bezbedni. Hvala puno na današnjem druženju. Hvala tebi, Nešo. I pretpostavljam ćemo se vrlo brzo družiti. Namerno sam izbegao, verujte mi, scene koje je trebalo da vidite su toliko jezive. Samo zamislite, raskrsnica, vozi bicikl čovek, koji u trenutku bude pokošen, leti tamo sve živo, raspe se po nebu, posle se aterira na asfalt i tu ostaje nepomično. Niste to želili da vidite, ali verujte mi, mi obično ne prezimo toga, jer idealno pravilo što više krvi u spotovima, to manje krvi na putevima, ovog puta smo hteli da ne idemo doći. Hvala. Hvala Nešo. Hvala i vama, vidimo se već sutra. Pardon, imajte lep vikend, u ponedeljak.